Pozdrav za sve one koje prate naš YouTube kanal. U ovom primjeru ću objasniti možda jedan od čestih slučajeva da će tako nešto biti. Biće puno primjera kada objašnjavamo vezano za kupovinu nekretnine. U ovom slučaju ćemo objasniti znači da je kupac dao avans od, sad nije bitno koliko posto, ja ću staviti neku cenu, stan košta 17 miliona dinara, znači ići ćemo sa jednim avansom, zatim ćemo to refundirati i na kraju će kupac prilikom primopredaje stana, to jest i naravno pre toga, doplatiti onaj deo koji je ostao dužan za kupovinu te nekretnine. Mi ćemo ovde prvo ubaciti kupca. Sa tim smo završili. Naravno da ćemo sad reći da ulazimo u avans. Izabrat ćemo našeg kupca da bi imali podatke na tom avansu. Rekli smo da stan je ovde šif 1, znači stan 17 miliona, međutim kupac daje 12 miliona dinara. Naravno, štampamo taj avans. Možemo da stavimo i datum avansa kad je plaćen, recimo oktobar, 10. oktobra. I ovde ćemo sada ubaciti da je platio 12 miliona. I taj avans štampamo. Posle izvesnog vremena kupac je rešio da, ili već vrši se primopredaje, gotov je stan. Mi ćemo sada pogledati u našoj referenci. Izdvojit ćemo ga tako što ćemo ga definisati kroz ovaj ugovor i sada ćemo staviti referencu ovog avansa da bismo mogli da uradimo refundaciju i upravo ćemo to i uraditi. Refundirat ćemo tih 12 miliona dinara. Idemo na refundaciju. Jeste sigurni? Da. I štampamo refundaciju. Minus 12 miliona dinara i to je to. Sada idemo na naš račun, idemo ponovo na našu referencu, izdvajamo to kupca, 12 miliona dinara je avans. Konačan račun mora da referira na refundaciju. U našem programu je to ova ikonica, znači ta ikonica
će dati referencu za konačan račun, pa ćemo to i uraditi. Znači, ovaj znak, pa Nike, i gore smo to ubacili. I sad ovde naravno piše da je kupac dao 12 miliona dinara, međutim, 2 puta klik na ovu ovde cenu ćemo reći da stan košta 17 miliona dinara i naravno da trebamo da pozovemo sada prozor za plaćanje, taster minus. Izvinjam se, moramo da čekiramo ovo polje. Pozivamo prozor za plaćanje i sad ovde piše da je plaćen avans od 12 miliona, PDV je toliko. Znači, ovde dole piše da je doplata za ovaj stan još 5 miliona dinara. Idemo na virman, uplaćeno 5 miliona dinara i naravno štampamo konačan račun za ovog kupca. Kada pogledamo račun, dobijemo sve potrebne podatke, znači ID kupca, naziv, referentni broj refundacije, stan broj 17.000, ukupan iznos je 17 miliona dinara, plaćen avansom 12 miliona, PDV na avans je toliko, prenos na račun 5 miliona dinara i praktično preostalo za plaćanje je 0 dinara. I evo, u ovom kratkom primjeru smo naveli upravo onaj deo koji će možda biti, naravno to je nebitno, može da bude 1, 2, 3, 4 avansa. U programu smo tako stavili da praktično se uvek referira i to je najbitnije u čitavoj ovoj priči. To bi bilo sve za sada. Do sledećeg klipa, doviđenja i prijatno do naravno sledećeg videa koje ćemo ubrzo ponovo napraviti sa nekim drugim primjerom. Pozdrav od Taleta!